Sve je po protokolu kao što smo i najavljivali. Vidjeli ste, odigrali smo jedan fantastičan utakmicu sa fudbalskim klubom Levski Sofije. Ovom prilikom im se zahvaljujem, bilo je stvarno fenomenalno, kažem, vremenski uslovi su bili kakvi su, takvi su. Mi smo skratili utakmicu da ne bi, pošto hladno je, ipak je temperatura na polju, koliko smo razumjeli, 4 stepena, i igrano je po skraćenoj verziji po pola sata. Fenomenalna utakmica je bila, rezultat je bio 2-2. Ja čestitam i mojim igračima i gostima iz Sofije. Stvarno sam presrećan i stvarno mi je srce puno zbog ovog spektakla koji se desio tamo na terenu. Ovo je utakmica veterana. Naš klub ima saradnju uopšte sa Bugarskom, sa Fudbalskim savezom Bugarske, izuzetno tesnu saradnju. I tako preko naših ljudi smo uspjeli sa ovako renomiranim klubom da, kažem, mi ostvarimo saradnju i da nam izađu u susret i da eto, budu naši gosti. Mi smo još pre korone 2020. dogovorili prvu utakmicu sa njima, ali eto, korona nas je sprečila. E sada ovaj naš jubilej smo, to je prilika bila da oni dođu i iskoristili smo to i ja im se još jednom zahvaljujem i stvarno srce mi je puno zbog cele proslave.